Paradajz turisti stigli na jezero i sad ćemo da napumpamo čamac. Kad kažem ćemo, mislim na Ivana. Jel' tako, dragi? Tako je. Tako. Mali update situacije. Nema ih ventili na čamac, tako da nećemo da pumpamo čamac. Šalili smo se. Pa doveli smo ga da vidi jezero, niže samo gdje se brčkamo. Ajde, ženo, rasklapaj stvari. Asure, peškiri, da li si sve ponela? Da. Dobro, ženo. Kakvo mesto smo našli, pipali? Ulad. Imamo si i private beach ili privatnu plažu. Nigde nema živa duša. Milina. Odmori malo, pa činimo se vozimo s čamac. Ako se pitate koje radim lepo pored jezero, zamišljam da sam Pamela Anderson iz Čuvari plaže, Baywatcherka. Spremam se da se bučnem, jezero je mutno, ali to me i ne smeta jer sam se kupala bukvalno, neću preći koja sam se kupala, nije bitno. Ali samo luksuzne destinacije, samo neki skupi spaovi, spa, luksuz, tople kupke, džakuzi. Mi samo na takva mesta idemo, ko što možda vidite. Kod nas je u Gradelicu bilo 35 stepeni, ovdje je 26 prijatnih, ali stvarno je mnogo prijatno, mislim, totalno nebo i zemlja i neću više da dužim, a ja se praćkam. Nećeš se kupaš, va? Neću. Ладно седим на дупе. Толка е дубина. Чао! Thank you.
Sad ću pokušati nešto što sam vidjela na internet. Ako se utepamo, ne možete smijete. Da li si spreman, Ivane? Ne. Stoji tamo. Može. Vrati se ovamo. Stani tu. Ajde. Može li? Uspjeli smo, sve u redu. Sljedeća faza, pedalino, idemo. Ivan je oduševljen što će bude sad trem bez mene na čamac, sam. Sad počnemo otak kad uključilo da snimu. Pa nego, ja rintam po celi noć i dan. Na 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 na, na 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 na. Kakav luksus, kakvo bahaćenje, ljudi moji. Najskuplje, samo najskuplje. Kako te čuvam bre, blagu veći ragu, samo uživaš. Oće, uši da, samo ti da uživa. Ako su se ikad pitali šta je uživancija, definicija uživancije. Kuliranje malo na jezero. Konačno sam se dokopala do pedalinu. Ali to je zato što danas mnogo slabo ima ljudi. Jako je petak. Ne znam šta se dešava, nije mi jasno. Na sunce malo pičivo, ne? Namazali smo se, ne se sekirajte. Ali ja volim kad nema ljudi na jezeru, mislim to vjerojatno znate. Odmah ima manje smeće, manje buka, manje galama. Manje ceca. Manje ceca, da. Ma kaj imaš imati srpsku majku bre? Brabo jedna. Ceca. Ceco, ja te volim, pušti ti Ivana. Mi će se sarađujemo. Volim su ljudi koji slušaju cecu, ne ceca. Ceca, zakon. Kad rešim da snimim pesmu, ću snimim cecu. Lijet.
Ovo je samo kraj ovog videa, nije kraj dana, to jest nije za nas kraj, jer sad kad vratimo pedalinu, idemo u kafanu, logično, motali smo, istrošili smo kalorije i ogladneli smo, to je logično. Baš smo uživali iskreno, mislim ja sam zimena, baš nisam sigurno, ali to već njegov problem, realno. Tvoj problem, dečko, malo mi se prezlio. Za tebe kafana nema, ćeš išu koja ovdje čekaš. Hvala što ste gledali i ovaj video i dalje se subscribeujte, lajkujte, šerujte videe, podržavajte me, jer mi podrška puno znači, znači, Ivan ludi. Ovdje u Ladovinku je Milina, mora si imamo bar još 2 minuta i idemo u kafanu, goodbye.